A ovih dana beleže se i nadprosečno visoke temperature, a Milena Sokić proverava sada kako ovu promenu vremena podnose životinje. Milena, gde se nalaziš i šta kaže tvoj sagovornik kako je na njegovoj farmi? Tako je, dobar dan Miro tebi, dobar dan gledaocima Prve televizije. Ja se nalazim na gazdinstvu Stankovića ovde u Pridvorici kraj Čačka kod domaćina Gorana, koga upravo pitam o temperaturama koje su nesvakidašnje visoke za ovaj period godine, kako njegove životinje podnose ove temperature. Pa najpre da popričamo o krupnoj stoci, o telićima i kravama. Kako podnose ovo? Evo, podnose dobro. Mi imamo trenutno 6 krava na farmi. Znači, njima je sada ogromna temperatura, zato što iz godišnje do zime su, znači, prešli u leto. Nije bilo ono vremena, znači, mala količina mleka, znači, mala količina mleka, loša pliplodnost, ali imaju vode, znači, sad će skoro da izađu na pašu. Što se tiče ovaca, njima isto teško, još nisu pošišane, ali uskoro ćemo da ih šišamo. Kad obično šišate ovce? Negde u maju, junu, ali već su sad letnje temperature u aprilu. Da, pa krajem aprila, negde oko 20. aprila ćemo da ih šišamo. Tu imamo i magarca, on je non stop sa ovcama, da nema mušica. Znači sa ovcama imamo 33 krmače, oni imaju tamo gde se kupaju, imaju iskopano blato i to njima je mnogo lakše. Da li dajete povećanu količinu vode i nekih možda suplemenata, vitamina, stoci? Dajemo, imamo kalcijum gde dajemo kravama i dajemo ovcama. Temperatura je znači velika, znači vode mnogo, mora da ima mnogo više nego što je bilo do sad i to. Kako je stanje, imate i pse, vidim, imate živinu, kako je sa njima? Imamo lovačke pse, oni su znači, u kućicama uvek imaju vode, živinu imamo negde oko 100 kokošaka, znači njima isto mora da siva vode, oni su pušteni uvek. Znači, može se negde reći da negde ova krupnija stoka teže podnosi ove letnje? Teže podnosi ova krupnija stoka, znači smanjila je se malo mleko i znači pliplodnost je isto smanjila. Znači. Pre ovog našeg razgovora rekli ste da imate magarca i da ga obično držite uz ovce. Zbog čega? Držimo ga uz ovce, on je magarac Mile, znači držimo ga uz ovce, znači uopšte nema mušica, znači ovce su sve oko njega i tu uopšte nema mušica. Znači. Dakle, nemate problema sad po ovim vrućinama? Nemamo problema uopšte kad je magarac tu. Kako se zove jagnje? Jagnje se zove Milinko. On je ljubimac, on ide, znači, non stop uz mene. Dobro, kako je njemu sada? Pa njemu je sada mala moja koža i nije u toliko, ali morat će njemu da se šiša za par vremena. Za one koji ne znaju, da li se jagnjići šišaju u prvoj godini? Ne šišaju se u prvoj godini, već se šišaju u drugoj. Koliko on ima vremena? On ima 3 mjeseca za sada. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Eto, Miro, čuli ste i videli ove letnje temperature početkom aprila negde najteže podnosi, kako mi je rekao domaćin, negde najteže podnosi krupna stoka. Miro. Hvala ti, Milena.